Я спари. Я спари, бе, я спари. Я спари, остай го. Браво, жуча мајсторе, јеботе Драган Бабич и Даки Филиповиќ. А Куси може само да гледа и да учи како јебе жуча српски лав. Како јебе жуча српски лав. Ајмо мајсторе. То мајсторе, то. Сам пребаци ногу, сам. Сам пребаци ногу, јеботе жуча. Јеботе Куси у дупе.